Dragi gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Širom Srbije na kanalu Srpske naučne televizije. Moj današnji gost je predstavnik studenata, volontera koji su organizovali predavanje Solidarnost je naša odgovornost koji će se uskoro održati. On će nam danas nešto više reći o tome, u pitanju je Milan Protić. Milane, dobrodošao, hvala ti što si pristao da budeš naš gost i kaži mi za početak kako je nastala sama ideja. Draga Aleksandra, pre svega hvala ti na pozivu i hvala ti što ste prepoznali našu inicijativu za organizovanje ovog događaja. Naša ideja je nastala neposredno u našem druženju sa kolegama. Želimo da organizujemo Međunarodni dan migranata. Taj dan je 18. decembar koji je proglašen na strani Ujedinjenih nacija. Pre svega cilj je da na neki način se mi zahvalimo ljudima koji su migrantima pomagali, zato što naši volonteri su radili neverovatne stvari sa migrantima, i da pokažemo ljudima i da podižemo uopšte svest kod ljudi koliko je to značajno ono što oni rade. A zašto je baš inicijacija, odnosno akcenat na solidarnosti konkretno? Pa smatramo da je solidarnost jako važna. U današnjem svetu ljudi su više okrenuti ka sebi i malo ljudi imaju tu dozu empatije prema drugima, a pogotovo prema ljudima koji možda nisu srpske nacionalnosti ili su daleko od nas, tako da ljudi imaju predrasude prema drugima i smatramo da to treba da se polako iskoreni. Kakav je plan, odnosno kakav je koncept? Kako planirate da prosto to samo predavanje utiče na drugi i da zaista ima neki rezultat? Da, plan jeste da u nedelju na Fakultetu političkih nauka organizujemo događaj u vidu predavanja koji će trajati od 2 do 4, znači 2 sata, gde ćemo imati predavače koji će govoriti o svojim iskustvima i u radu sa migrantima, da govore o tome sa čime su se oni suočavali u radu sa njima i na neki način da podstaknu druge ljude na razmišljanje o tome. Ko će biti predavači iz nekih određenih organizacija? Da, predavači će biti, ono što želim da se zahvalim svim organizacijama, da su nam mnogi izašli u susret. Predavači su iz Crvenog krsta Sombor, zatim iz Balkanskog centra za migracije i dosta drugih organizacija je prihvatilo da učestvuje. A zašto ste baš njih izabrali? Da li imaju neko pređašnje iskustvo koje bi moglo da utiče baš na to, prosto na taj način? Da, cilj mi je bio, ljudi iz Crvenog krsta su zaista dosta upućeni u celu priču sa migrantima i dosta imaju iskustva u radu sa njima, što na granici, što u Beogradu kod nas, tako da mogu da svoje bogato iskustvo prenesu ljudima. Gde se mogu naći više informacije o svemu tome, s obzirom to da je to već sledeći vikend, da li imate negde zvanično? Da, imamo zvaničan događaj na Facebooku gde se mogu ljudi upoznati sa više informacija o samom događaju, gde će se održati i kako uopšte da dođu. Poziv je otvoren za sve zainteresovane ljude koje interesuje ova jako važna tema. I ko će još sa tobom? Ti si jedan od organizatora također? Da, ja sam jedan od organizatora i još 3 moje koleginice. Milane, kaži mi još kakvi su vam planovi za budućnost? Da li planirate da održite tu neku tradiciju, da se to ponavlja, na primjer, svake godine ovde ili kako? Za sada kratkoročnim planom je da nam ovaj događaj prođe uspešno, ukoliko se to ostvari. Razmišljat ćemo i nekim narednim inicijativama i veoma bismo voljeli da se ovaj događaj ponovi i sledeće godine i možda nekih narednih godina, ali možda bi još bolje bilo da ne postoji potreba za tim, da se taj globalni problem jednostavno reši. Kako su vaše očekivanja sad od ovog događaja? Očekivanja su prilično velika. Veliki broj ljudi se odazvao pozivu i smatramo da će biti dosta ljudi na fakultetu. Ništa, Milane, hvala ti puno što si bio moj gost. Drago mi je da postoji takva inicijativa i da su studenti spremni da se upute i da se organizuju i da je stvarno veliki odziv i nadam se da ćete uspeti u tome. Hvala vama na pozivu. Dragi gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Širom Srbije, a vi ostanite uz program Srpske naučne televizije. Thank you.